Denise, dobro jutro. Kao što si rekao, mi smo ispred Visoke strukovne škole za obrazovanje vaspitača. Moja sagovornica ovoga jutra je profesorka Mirjana Stanković-Đorđević. Profesorka, dobro jutro. Dobro jutro. Naša tema danas prvo će biti reforma strukovnih studija. Šta ona donosi i šta to znači za školu? Lepo da počinjemo razgovor tom temom, jer naša javnost je pomalo u dilemi šta se tu dešava u školi za vaspitače i ja ću odmah kazati da mi radimo onako kako smo i do sada radili, ali da jednostavno Vlada Republike Srbije vrši reformu visokog strukovnog obrazovanja koja podrazumeva umrežavanje visokih strukovnih škola. Tako da smo mi od kraja maja u sklopu akademije koja se zove Akademija tehničkih i vaspitačkih strukovnih studija sa sedištem u Nišu. Ovoj akademiji, osim naše škole, pripada Visoka tehnička škola u Nišu i Visoka tehnička škola u Vranju. Dakle, to je nešto što se sprovode na nivou cele naše zemlje i strukovne škole se povezuju, umrežavaju. Cilj je racionalizacija, očigledno. Što naravno ne znači prestanak rada škole, naprotiv. Mi radimo punom parom, režim studija, polaganja ispita, upisa, dobijanja diploma je apsolutno onakav kakav je bio i do sada, ali eto, naše sedište je u Nišu, ponavljam, i sada pripadamo akademiji. Mislim da će to doneti neke prednosti našoj školi. Kažem, pre svega cilj je racionalizacija i mi smo tu odluku prihvatili kao što je prihvataju svi ostali koji su umreženi u neke od akademije. To što nastavljate rad punom parom znači da ima, da kažemo, mesta za, pošto je raspisan drugi konkurs za upis osnovnih strukovnih studija, pa da pozovemo, da kažemo, one koji su zainteresovani, da kažete kada će početi upis, šta ih to očekuje kao, da kažemo, prijemni ispit i rokove. Da, to je ono što je sada aktuelno. Imamo slobodnih mesta na budžetu i prijavljivanje će biti do 10. septembra, znači do utorka. 10. septembra je provera govornih i muzičkih sposobnosti, to je nešto što je uobičajeno za ovu vrstu škola. Zatim sledi prijemni ispit, to su testovi znanja iz srpskog jezika i književnosti, iz informisanosti i kulture. Opet kažem nešto što je uobičajeno, što se sprovodi da bi se studenti na neki način rangirali. Ništa teško, ništa strašno za one koji su još uvijek dvoume da li bi upisali ovu školu ili ne. I ono što je novost od prošle godine, to je da imaju pravo da upišu strukovnu školu, pa i našu školu, znači strukovnu školu visoku za vaspitače, jeste da kandidati mogu da imaju i trogodišnju srednju školu. Tako da su svi dobrodošli, upis je u toku i ja se nadam da ćemo kao i prošle godine popuniti barem budžet, a možda bude nešto i na samofinansiranju. Ono što je važno da napomenemo, ima još jedna novina, a to su master strukovne studije. Koliko ima mesta i kada mogu da se prijavljuju kandidati? Jeste, to je novost za ovu školsku godinu. Mi smo dobili dozvolu da upisujemo studente na master studijama koje traju dve školske godine. Znači, to je onih 120 bodova. Tako praktično naši studenti, masteranti, zaokružavaju svoje visoko obrazovanje. To je velika i važna vest za vaspitače koji su završili osnovne strukovne studije, ali i za naše specijaliste. Dakle, mi sada imamo dozvolu za upis 30 studenata na master studijama. Prijavljivanje će biti od 16. do 20. septembra i oni se samo rangiraju. Znači, nema polaganja prijemnog ispita. Pravo upisa na master studije imaju naši svršeni vaspitači, znači osnovni vaspitači koji su završili osnovne studije, zatim oni koji su završili pedagoške fakultete, akademske fakultete ili akademske studije, filozofske grupe i prirodno-matematičke, svi su oni dobrodošli i mi se nadamo, već ima puno interesovanja da će odziv biti baš onako dobar.
Na kraju bih vas pitala, da kažemo, oni koji upisuju prvu godinu, sigurno sam da su svesni značaja visokog obrazovanja. Koliko je važna upravo ova mogućnost za master studija, za one koji su ranije završili, ali da se edukuju i da kažemo da se usavršavaju u pravom smislu u svom poslu? Mislim da je važnost velika. Naš cilj i jeste bio da mi kao škola možemo našim studentima da pružimo onako zaokruženo visoko obrazovanje. I specijalističke, ali i master studije. Kažem, interesovanje je veliko, pre svega, naravno, naših nekadašnjih studenta koji su završili osnovne studije i oni koji su završili specijalističke. Da naglasim da oni koji imaju završene specijalističke studije se upisuju na master studije i naravno njihovi položeni ispiti, svi njihovi položeni ispiti se priznaju, što je za njih važna informacija sigurno. Hvala. Ja bih samo da kažem još par reči koje potvrđuju da mi radimo punom parom, a to je da smo u toku jednog velikog međunarodnog projekta koji se zove Erasmus Plus. Radimo sa školama nama srodnim, iz Crne Gore, Slovenije, naravno iz naše zemlje, Mađarske, Rumunije, Velike Britanije, to je jedan veliki i za nas važan projekat. Ono što je također za nas važno, možda javnost manje zna, to je da smo dobili povelju Erasmus, što znači da se diplome naših studenata priznaju u Evropskoj uniji i to je vrlo važna, čini mi se, vrlo važna informacija za naše diplomirane studente. I naravno, još jedna stvar koja nas očekuje naredne školske godine, to je jedan veliki jubilej, proslavljamo 100 godina od otvaranja odeljenja za vaspitače. Tačnije, to se desilo 1920. godine pri gimnaziji, kasnije je napravljena ova zgrada ispred koje se nalazimo, tako da je to za nas vrlo važan i veliki jubilej za koji se već sada pripremamo. Hvala najlepše za sve ove informacije. Hvala vama. Eto, Denise, čuli smo, ko prati, da kažemo, sferu obrazovanja, poznata je ta reforma uopšte u obrazovanju, pa i u akademskim studijama, odnosno strukovnim studijima, ali čuli smo od profesorke da to što se tiče studenata i rada škole donosi novu u smislu da će raditi i više i bolje. Čuli smo i o projektu Erasmus, a svi oni koji žele da upišu visoku strukovnu školu, s obzirom da na neki način za Pirot i okolinu ovo predstavlja privilegiju, u blizina postojanja škole gde mogu da studiraju bez dodatnih troškova za roditelje. Čuli smo i o novini što se tiče master studija, tako da sve detalje naši gledaoci moći će da čuju i našim informativnim emisijama i da vide na našem sajtu. Studio?